Početka, prvi put ono, od MC Pexa iz BG Kulta za rap, on me uputio rap i u celu priču. I Scooby je pravio muziku. Scooby je inače, moj rođak, ja sam Scooby ujak nekako, iako je on stariji od mene. I onda smo imali tu prvu grupu Rest in Peace. To je bio onaj pre-Rad Divizije, onaj hip-hop, youtube.net forum. Tu smo imali neke pesme. E, imali smo prvo onu pesmu Sudnji dan, pa nam je onaj tripak tamo okačio to. Tamo smo se čuli pa smo pravili one zajedničke pesme sa Royaltyjem. Tu su bili neki reperi koji su sad poznati, sad ja ne znam koliko, tipa onaj iz Bar koji je posle u Kanadi pravio. One ekipe, znaš njih? Čak i iz Kanadjana i Bebel... Ne, Bebel Guns, ne vedno za to. Ili ovi, Ne, oni su posle valjda nešto sa Sinom ušli u ekipu ili tako nešto. Sizerbo, onaj kako se zove. Pa da, ali ne znam, mislim, nije ni važno, uglavnom... Eto, nas trojica smo bili, pa smo se preko foruma i upoznali sa Kajblom. Kajblo se posle preselio na Banovo brdo. I onda u jednom trenutku kao ćeš carski rezo ono, da upadneš. I onda sam rekao, hoću ako će Scooby sa mnom. I onda je Scooby tu ušao i Scooby je u stvari dosta više toga uradio u carskom rezu nego ja. I eto, to je početak. Dar, koje godine pričamo? Pa carski rez je počeo 2006. Ja mislim možda je te godine ili one posle toga me zvao Kajblo. A što se tiče našeg repovanja, ja sam ne mogu da se setim, to je bilo negde možda 2003. Ono smo snimali sa slušalicama. Mislim na slušalice, bez mikrofona. Bio onaj kabel od metar pa si morao da čučneš uz kućište i snimaš. To je, ja mislim, tako 2003. 2004. možda i ranije. Pa šta znam, možda, sad ne znam koliko ti je uspeh s obzirom da je bilo 1000 imena, ali kad su nas zastupali na svi kao jedan, prvi put sam repao pred toliko ljudi, to mi je bilo strava. I možda ako gledamo pesme, imao sam ono jednu pesmu sa Kruksom, onaj ispitni rep koji je imala najviše view-ova na YouTube-u. To mi je satisfakcija isto. Ne znam sad, ne znam šta bi još izvojio, jer nije kao da imam nešto mnogo iza sebe pa da kao nešto je veći uspeh, nešto manje. Pa ne znam sad kako da govorim, ja sam, otprilike su počeli ljudi mi prepoznaju prvenstveno ta publika na internetu i sve. Pa to još pre carskog reza, da kažem, ali ja kad sam ušao u carski rez, Scooby, ja onda je sve postalo nekako konstruktivnije. Znao sam zašto snimam za ovu kompilaciju, za ono, sad će kaj bilo se ljuti zato što ne spominjem nigde album. Ali, ono, rekao bi od carskog reza, jer tada smo prvi put imali neku, da kažeš, promociju, išli kod Škabu emisiju, bili na CD-u, ono, bacali promo diskove po Exitu i tako. Pazi sad, aj sad mene da pitaš, imaš tuže tri te tepke, mene da pitaš. Aha. Kosmos, šećerni rep, ispitni rep. Aha. Pa, znaš šta, meni je Kosmos moja omiljena pesma, ali ne znam koliko je ljudi uopšte znaju, znaš. Zato što je bila pre cele YouTube-ere. Kad je beše YouTube otvoren? 6. 8. nije toliko davno, ono. Pa pazi, čak je sam bio Americki da otvorim YouTube. 7. sam bio u Americi. Znači 2006. sigurno. Tako. Ja mislim da je Kosmos otprilike pre YouTube-a i onda nemaš taj, tu početnu eksploziju. Nam da se puštala po radiju par puta. Bila je, to je kao bio single, to je bila kompilacija ona za Mag Mediju što je izašla, Rez 1. Išlo je to i išla je Mjanova ova, Gangsta Funk, to su nam bili kao singlovi. Ali sad kad gledam na YouTube-u ima tako nekoliko verzija sa par stotina view-ova i to me onako uvek malo smori, znaš. Ali zato ima neki tip, ja napravio neki ono, ilustraciju sa Word Artom, ja mislim, iz Microsoft Worda i nekim planetama i zato mi je strah. Mislim, znaš, kao ima neko ko je čuo tvoju pesmu i kao istimao se 5 minuta napravi nešto. Koliko god bilo, možda ne profi, ali znaš. Pa ne znam uopšte kakav je uticaj.
mogu da kažem da je poslednjih par godina popularniji, ne znam, sa Bad Copy-em u reklamama za Telenor ili tako nekim stvarima, ulazi u mainstream, u stvari može čak sa ovima kad su bili u velikim bratovima i sad imaš Džusa koji je svuda, to je možda krenulo poslednjih nekoliko godina. A u stvari ja mislim da čak zbog toga, ne znam, bilo je prošle godine ili pre par godina, tipa mi ništa nismo radili naročito sa Carskim rezom, ali odjednom su krenuli ljudi da se javljaju, da, znaš, naručuju diskove preko maila, sami od sebe. Znaš, dešava se nešto, ali ne mogu sad ti kažem tačno sad kakav je taj uticaj, da li je dobar, da li je loš, znaš. Ne vidim ga toliko kao da je prisutan, ali opet, ono, sve više je tu, ako zbog tih reklama i zbog tih popularnih likova koji su reperi, koji, ono, znaš, draži su mi nego neki drugi popularni likovi kod nas. Znaš šta je fora? Mislim da je najviše promenio rap, generalno, možda ne samo kod nas, ali ceo ovaj fazon sa internetom i to. Jer sad, mi u jednom trenutku, naš, nije više postalo isplativo nikako. Ono, 2003. 2004. glavna ambicija ti je bila kad počneš da repuješ, prvo što je bilo možda teže, nisi mogao ni da se edukuješ toliko, ako si producent, na primer, nisi imao toliko resursa da naučiš Cubase, da naučiš Reason, šta već. A drugo, znaš, glavna ambicija ti je bila da izdaš neki CD, kao. Da, baš, ono, nađeš neku izdavačku kuću i da izdaš CD, a to je sad potpuno besmisleno, to sad, znaš, uopšte ti ne treba. Mi smo u jednom trenutku, recimo, ne znam, ne moraš ni da štampaš plakate za žurke, promoviše se sve preko Facebooka, CD-ovi postaju rar fajlovi. Mislim, ja se najviše meni u tom smislu što sad svako ko ima nešto, znaš, ima priliku da se pročuje, može napraviti neki spot na YouTube-u i svi će čuti za njega sutra. Dok je ranije to razmenjivanjem kaseta i diskova. Bilo bi idealno ako ti, kao, ili ja recimo, neko ko nema ambiciju da udovoljava širokim masama, nego praviš neki specifični rap i sve to, da imaš neki uži broj fanova na koje možeš da računaš da će da kupuju sve što ti imaš da im prodaš. Konkretno ja nemam ništa, ali hoću da ti kažem, da bi zarađivao, mislim u idealnom slučaju, ne znam da li to tako nešto, vjerojatno ne postoji kod nas, ali u idealnom slučaju, tipa u Americi ovi manji izvođači, kao što je svoje vremeno bio Antikon ili ne znam, Sage, oni su štampali svoje majice i to, znaš, ako ti imaš 1000 ljudi koji će svake godine da troše 1000 dinara na tebe, na primjer, koliko je to para? Ne znam matematiku, možda da ih znaš. Znaš, kad bi mogao tako neko da napraviš varijantu, mogu bi da zarađuješ pare, a utiču pare kod svakog, znaš, bilo da ti je hobi, ako ti je hobi, u jednom trenutku ti postane prevelika cena da se baviš tim hobijem, u smislu svaki put kad trošiš vreme na rep, mogu bi da radiš na nečem drugom što manje voliš, ali što će ti doneti neke pare vremenom, znaš. I onda, a bukvalno ako se baviš repom iz hobija, na neki način propušta sve te druge prilike, znaš. A ovi drugi koji pokušavaju da uzmu pare, mislim, znaš, meni je sve to validno, jer u jednom trenutku, kapiraš, mislim, znaš, moraš, ne moraš. Ako se baviš iz hobija, vremenom ćeš da prestaneš, zato što moraš da se baviš drugim stvarima. Znaš, ako bi imao neku sredinu da možeš da imaš neke male prihode, to bi bilo dobro. To bi bilo najidealnije. Pa znaš, čisto da ti opravda to što ti ulažeš vreme u to, da imaš nešto da ti se vraća, da ne moraš umjesto toga da radiš nešto drugo, znaš. Pa, ono, sa medijima, kakvi su zadovi bio u medijima, mora da bude nešto, znaš, kao što Juice pravi, nešto što će da uzbudi, mislim, sad taj narod koji čita novine, znaš, to ono, najosnovnije neke gluposti, veliki brat i slični fazoni. To je jedini način da bude u medijima, jer medije ne interesuje ništa drugo što nije ono najosnovnije, na najosnovnijem nivou što privlači pažnju našo golih žena do prostakluka nekih, i mislim to je normalno, nije to ni loše ni dobro, to je samo takva i situacija, kome je stalo može to da iskoristi. Šta znam, recimo Gazdapajeo sa onim, imao super hit i meni je sve to super, sve što oni radi, sve to prolazi, znaš. Vidio sam danas u Zari publicu se vrti onaj Jonet Hasla i on ima neke spotove, tipa isto se nakači on temu, znaš.
Prošli put je imao onu neku Saru, sad je imao neki spot za velikog brata. Uglavnom, znaš, prikačiš se ko pijavica na nešto što je u toku i onda te može da ponese, ono, ta voda, ono, i sad opet ušao sam u spot, nije bilo nešto mnogo pregleda, ali... Ali generalno, znaš... ne znam, znaš, pitao sam je koliko ga ima u medijima, da li ga ima dovoljno, ne znam šta je dovoljno, znaš. Ono što je privlačno medijima, to se pojavi, znaš, nema nekih prepreka, ono što nije stoji ispod, i to je to, ali za to ima, ono, tvoja emisija i slične stvari koje, u stvari, nema ništa slično tvoje emisije. Znaš, koga interesuje to, on će da gleda tvoju emisiju, neće da traži u Blicu ili na BDZ-a koji su novi reperi. Pa, ne znam, uopšte nije pitanje za mene, zato što uopšte ne pratim ništa drugo osim repa. Ono, ne razumijem svoj grafite, probao sam par puta nacrtan neki, pa me sestra kritikovala, pa sam odustao. A breakdance, pa isto, mislim, svaka čast tim ljudima i sve, ali ne pratim, tako da, znaš, ne znam šta ti kažem. Pa, ono, zavisi, svakako je bitan, ali zavisi šta hoćeš da postigneš, mislim, bitan je ako hoćeš sebe da predstaviš javnosti, ako hoćeš da te bude u nekim medijima i sve. Ne, ali ako računaš na tu neku publiku koja se onako udubljuje u muziku, onda možda nije toliko bitan, ali opet s druge strane uvek ima nešto što privuče čoveka, prvi utisak. Znaš, koliko god ti bio u fazonu da vodiš računa o tome ili da ne vodiš, i da ne vodiš računa o tome, to je opet neki imidž koji praviš. Šta znam, znaš, ako neko hoće da privuče veliku masu ljudi da ga sluša, onda mora veoma pažljivo da radi na tome. Ako neko u fazonu kome se sviđa, sviđa, on će da bude ono što jeste i nekom će se sviđa, nekom neće. Ne znam, ne mogu se odlučim, ali recimo ovako na prvu mi je ga zapaja car za sve ovo što je radio poslednje vreme. Jer nekako odlučio da... Znaš, odlučio je da neće da bude loser u celoj toj priči. Znaš, da ono će da izmuze koliko može i sve i... Znaš, pravi te zabavne stvari, to šta tamo čast. Ja, možda vidim sebe kao deo te scene, ne znam koliko sam uopšte sad deo te scene, zato što idem svojim ritmom koji je prilično spor. Tako da, ja ću za 10 godina da imam možda pesama koliko neko nakupi, ove godine, znaš. Tako da ono što ne, vidjet ću se kao deo scene, ako me drugi vide tako, ako budem uspeo da pravim pesme koje su i dalje zanimljive ljudima. Ali, znaš, ne forsiram se baš zbog tih stvari koje sam ti pričao, prevelika je cena da meni makar, da se udubljujem, svaki put kad se upuštam u smišljenje nekih pesama ili nešto, to je proces koji traje nekoliko dana recimo, duže, svaki put mogu nešto drugo da radim umjesto toga, znaš. Mogu nešto raditi za posao koji više nemam trenutno, znaš, mogu da završavam fakultet, bilo šta. Koliko god mi je bilo zabavno da se bavim repom, znaš, imaš neke druge odgovornosti i onda je dosta zajebano zbog toga i zato ja to sve tako polako, mislim, snimim pesmu samo kad me skubina tera, u principu, trenutno. Ali imam jedan utak koji ima onaj reper Despot, ne znam da slušaš Despot. E, on isto tako. Teo sam kažem, isto tako je Strava, kao ja. A, ne znam koliko je to. Primereno, ali on isto, ono je super, ima fazon 5-6 pesama, tako da on mi je jedina uteha u svetu repa. A recimo, a kako misliš se scena ići u kom pravcu? Da li ide na bolje, na gore, stagnira? Pa ne znam, mislim da niko to ne može da predvidi, znaš, ko zna šta može se desiti, neko... Da, ljudi su u fazonu, non stop pričaju da je sad sve sranje zato što svako može da snimi pesmu, svako može da okači na YouTube i... Mislim, znaš, uvek slušaš priče, danas svi repuju, ne krepuju, znaš, nije, realno nije toliko teško pričati nešto uz ritam, znaš, kao da sviraš nešto ili pevaš, da to ima nekog minimalnog smisla i onda normalno je da ima tonu džubreta i mnogo više šuma nego što bi inače imalo, ali to što svako snima i što svako može da snima je samo dobra stvar, zato što će onda uvek će isplivati neko ko je dobar, znaš, tako da... Zbog toga ne mogu uopšte da predvidim, možda neće da bude ništa zanimljivo, možda će da bude... Ne znam sad šta se kod nas dešava, nešto... Ne znam, nekad mi se čini da fali malo originalnosti, ali opet onda čujem nešto Strava...
znaš, ne mogu uopšte da predvidim, ono ići će u talasima. Ne znam kako će da izgleda rap uopšte za 10 godina, ko zna šta će da bude.